Nadamo se znači da ova žica nije pod naponom. Ali nije. Možemo ovdje, hoćemo li ovdje ima malo da se provuči. Zuil. Ne zuji, ali provuci. Nemoj. Prošli. Kuda? Idemo gore pravo. Jedno drvo svaki 50 metara. Desno bito, pravo Sačica. Parić možda, tako nešto mi izgleda, ili da nije onaj vrh, Babin vrh izgleda, Bivka. Nešto u tom smislu je tamo neko. Parić ili Babin vrh tamo. Kažem ti, znači nije bez razloga neoznačen, jer je logika. Jer ovako ti govori kuda trebaš ići. I ovdje ako je dobro vidljivo, ne znam, kad izađeš ovdje ne možeš ga zalutiti. Ne možeš, a. Koliko smo prešli? 1,5 kilometar. A? 1,5 kilometar. Evo ga, išlo je naviše. Zafrikan teren. Treskavica, crveni kuk, vatrak, statik. Se vidi put, dole samo kost, spustiš se prema putu. Da, pravo si, voda. Baš razmišljam kako to da nema vode u ovom dijelu kad... Eno vode, da. Jeste, ovo što se ugrijala. Eto nas na dnu. Na cesti.
lijevo, a onaj desni od ona dva je visoki. Djelovalo je kada smo već došli na vrh, jel tako? Mislim, da je svejedno možemo. Daj. I ovdje imaju 3 puta imaju mogućnosti. Vrh broj 2. Vatorek. Hiljadu 769, to je koliko? 6 metara, je li tako nešto? Ovo je 36. Tak, 33.
733. Najniži od današnjih vrhova. Ova cesta. Nije samo više. Ajde, dole ide.